Pozdrav moji dragi danci, svetlosti. Danas je još jedan happy day u toku meseca za mene, a vi znate što to znači. Znači, stigao je novi Avon paket. E, da vidimo šta sam to ovaj mesec naručila. Znači, imamo tu hiljada ovih nekih papira, novi katalog, kampanja 13, ok. Evo ovako, ja sam još sinoć otvorila ovo, naravno, zamerite mi. Naručila sam ova tri ruža srebrna. Srebrna, mislim su srebrni, ali su u ovom pakovanju. Jako slatko. Boje su, znači, ultra interesantne. Prva je Undressed Brown. Ne znam da li se, da li će fokusirati. Ne može, mračno je, danas je oblačno. Pogledajte vi ovu boju. Znači, pogledajte ovu boju, molim vas. Znači, fantastično nešto. Jako mi se sviđa. Jako, jako lepa. Sorry, ostavit će otvrno, pa možemo da uporedimo na kraju. Sljedeća se zove, znači, Earthy Plum. E, ovo sam bila jako uzbuđena za ovu boju. Znači, pogledajte vi ovo. Pogledajte vi ovu boju, znači, totalni Vampire Diaries. Jako mi se sviđa. Jako, jako je lepa. Dobro, i još jedna, pošto nikad dosta, Deep Orchid. Ovo više ide na crno, ja mislim na brown. Evo, svetar je ovako da uporedim. Evo, pogledajte. Znači, tako su duboke, totalno ono, deep plum earthy. Zemljani tonovi, ali jako, jako mi se sviđa, jako, jako, jako. Ok, dalje. Naručila sam glimmer stick olovku za usne u Peach Ginger boji. Zato što imam, znači, olovku koja je crvena, ona red brick, imam koja je pink, ali na kraju se ispostavilo da meni pink ruževi uopšte ne stoje. Evo je. Jako interesantna boja. Tako da bi je trebalo nešto tako neutralno i zemljano za ove moje novonastale ruže. Dalje, znači šta je... E, ovo, ja, ljudi moji, znači, ovo je fantastično nešto. Obožavam ove olovke. Ovo je super šok. Imam plavu, belu, crnu i sad sam naručila ovu neku ljubičasta boja. Jako, jako, jako mi se... Pogledajte kako je super riška, tako je. Ova olovka, ja ne znam, ne mogu da vam objasnim koliko je dobra, toliko je meka, naopšte, znači, ne kida kožu, jako, jako, jako kvalitetne olovke. Te super šok, iz te super šok linije. Dalje, uzela sam još jedan, znači, ovaj glimmer stick, terakota. Ovo je malo svetlije. Naručila sam ovaj base coat, znači, lak za nokte, pošto sam potrošila one koje sam imala. Ovo je, kaže, Peeling and Brittleness Solver. Znači, baš ono što meni treba. Znači, protiv ljušćenja. Znači, kada vam se listaju nokti, onda ovo je treba da mažete. Znači, kao osnovni, onaj prvi sloj noktiju. I naručila sam BB Cream Solutions. Piše da ima SPF 15 i Hypoallergenic. Tako da ćemo da vidimo, probala sam, nisam je probala baš, ali sam probala ovako na ruku i super je, nija sam. Evo ovako izgleda. I nežan je ton, mogu vam reći, onako dosta se... Evo ga. Nije jaka. Eto, to bi bilo to, znači, za ovaj mesec. Znači, jako sam zadovoljna za ova tri ruža i vidjet ćemo sad kakva će biti ova kremica. I ovaj krejan je fantastičan. Znači, a to, ću posebno napraviti jedan video uvezi tih krejona koje sam probala, koji su, ono, zaista, zaista fantastični. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro.